Dobroveče. Prema podacima Ujedinjenih nacija, u svetu ima do 1,7% stanovništva sa interseks odlikama. To su osobe koje se rađaju sa karakteristikama oba pola u različitim medicinskim stanjima. Poređenja radi, toliko otprilike ima i riđokostih ljudi na svetu. Velika grupa ljudi da bi bili nevidljivi, ali najčešće javnost ne zna o kakvom se medicinskom stanju radi. Često su interseks bebe podvrgnute operacijama neposredno po rođenju kako bi se opredelio njihov pol, što kod njih može izazvati velike traume. Zašto nas društvo i zakoni teraju da svi budemo opredeljeni odmah po rođenju kao muškarac ili kao žena, ako naše fiziološko stanje to ne podržava? Šta čini muškarca, a šta ženu? Večeras razgovaramo sa Kristijanom Ranđelovićem iz organizacije XY Spektrum, Zoricom Mršević sa Fakulteta za evropske i pravno-političke studije i Milicom Sekulović sa Instituta za filozofiju i društvenu teoriju. Pre nego što dam reč gostima, da kažem da je film koji smo pogledali deo programa Beldox festivala, dokumentarnog filma, a ovaj razgovor deo programa Budućnost slobode tog festivala. A sada dobroveče i dobrodošli, dragi gosti. Kristijana, na početku, da li sam pogrešila nešto u najavi? Da demistifikujemo. Recite šta, pošto kada sam vas pozvala u emisiju i pročitala deo najave koju smo dobili, pitali ste me prvo ko je radio najavu, ja sam rekla ne umem da odgovorim na to pitanje, vi ste rekli pogrešna terminologija. Dosta nam je nova tema, da li sam pogrešila, recite? Niste u terminu, ali termin se nekako rogobatno i loše koristi. Bilo bi dobro da koristimo našu reč, nekako prevedenicu, interpolne osobe. Ili bi bilo još dobro međupolne osobe, što bi bilo nekako još praktičnije i približnije srpskom jeziku. Interseks osobe postoje i nisu interseksualne, ne govorimo ni o kakvoj orijentaciji, niti o seksualnom... To je iz one najave koju ste korigovali kad smo se prvi put čuli, dobro? Niti govorimo o seksualnom opredeljenju, pošto opredeljenje ovde ne možemo da koristimo, a bio je jedan deo najave gde smo čuli reč opredeljenje. Lekari ne opredeljuju, oni dodeljuju. To je jako velika razlika. Lekari se bave ovim fenomenom jako dugo, a osobe su sa različitim varijacijama. Preko 42 dijagnoze postoje. Tako da mnogo varijeteta tu imamo i nisu osobe rođene sve sa odlikama oba pola. To je jako važno da razumem. Tako da bih ja tu stao. Dobro. A da nam kasnije onda objasni. Hoću, obećam. Milice, dobroveče i vama. Vi ste pogledali film i kako vam se urađeno onako pošteno i korektno? Da li su to zapravo univerzalne teme? Još i bolje što je rađeno u Južnoj Africi, čini mi se, da pokažemo da svuda u svetu se interpolne osobe suočavaju sa sličnim, ajde ne kažem problemima, izazovima, ajde potrebno. Izazovima, da, koji proističu iz konteksta tih zemalja. Ja bih se nadovezala opet na Kristijana i negdje situirala temu u okvir svoje struke, pa bih rekla, ako referišemo sada na film odmah ili će to uslediti posle, da je zapravo meni bio posebno interesantan uvodan segment filma koji se tiče jedne možda, ne samo kad je ova tema u pitanju, jedne tipične situacije školskog časa koja izgleda tako da nastavnica kada prezentuje određenu temu ili nastavnik učenicima dozvoljava upravo ovo na šta interseks odnosno međupolnost upućuje. Možemo interseksualno lakše, iako je strano. Lakše, tako. Da ne postoje ni kada je u pitanju saznajna problematika, takva binarna opozitna stanovišta. Muškarac, žena i ništa više. I ništa više. I prosto cijela kompozicija časa izgleda tako da se deca navode na određen odgovor ili se bilo kakva, postoje momenti neslaganja ili ćutnjenja, to se tumači kao nemogućnost zapravo da se uđe u nekakav dijalog i raspravljeno o tome da li su stvari zaista tako dihotomne kako izgledaju. A šta nam Milice tu govori? Da svuda u svetu mi zapravo tu decu pogrešno učimo ili im ne saopštavamo prave informacije na pravi način? Šta radimo? Malo bih zapravo posmatrala širi kontekst školskog sistema i kako funkcionisa sama škola kao institucija, kao jedinica tog cijelog sistema. Bilo kakva vrsta reforme ili razvojnog nekog procesa u školi često se vrlo sporo dešava, zato što je školski sistem inherentno
nekako otporan na određene vrste promjena. Pa i sama struktura, sam izgled učionice, sama organizacija predmeta tako kako su organizovani, umjesto da budu, na primjer, problemski organizovani, što otvara mogućnost da neki novi vidovi saznanja uključe u jednu novu razvojnu celinu ili da se kroz upravo to, kroz jedno znanje koje proističe iz dijaloga više strana dolazi do nekih zaključaka koji bi mogli da budu koji bi mogli zapravo da budu i jezgro okupljanja u okviru razreda, da je već sama takva jedna spontanija situacija u školi već suspendovana načinom na koji sistem često funkcioniše tako da znanje nastaje linearno, da se krećemo kroz razrede. Što bi rekli na engleskom, nema razmišljanja van kutije, ako to prevedemo, i to je tako. Da, ta frontalna pozicija, pozicija onoga ko predaje znanje, umjesto pozicija onoga ko nekad možda i može da se povuče iz situacije, malo da suspenduje svoj autoritet u korist učenika koji možda isto mogu da... To je jako važna tema, naročito u svetlu ovih tragičnih događaja, kako ih učimo i šta ih učimo, i ovo bi bio jedan korak ka toleranciji i razumevanju veoma važan. Problem vaspitanja mišljenja zapravo koji je posebno... Tako je. Zorice, dobrodošli ponovo. Vi ste već nam ovde u ovoj emisiji poznat gost. Sad pričamo, upotrebit ću stranu reč, ajde, interseks osobama, međupolnim. Sad je to još jedan novi moment, a nije mi zapravo jasno da li su ljudi shvatili da rod i pol ne moraju da budu isto. To je dobro pitanje. Zaista nemam rezultat nekog istraživanja da bi sada rekla toliki procenat zna, toliki procenat neće da zna ili odbija. Ali svakako verujem da svi koji treba da znaju, znaju, a među njima ima i onih kojima je to saznanje neudobno, koji ne žele da ga usvoje kao nešto i zakonski i naučno postojeće i nekako je više vole da nas sve dele na žene i muškarce fizički podeljene, a sve drugo što mi nekako možda smatramo društvenim konstruktom, to kao treba brže bolje eliminisati, marginalizovati makar, jer time otvaramo Pandorinu kutiju problema sa kojima mnogi ne mogu da se nose. Tako da moram samo da kažem, pošto sam ja pravnica po svom nekom osnovnom, a i mnogo kasnijem obrazovanju, da je naša zemlja ne samo potpisala, ratifikovala Istanbulsku konvenciju koja sadrži kao zaštićenu kategoriju rod. Dakle, ono što se na engleskom zove gender, a također postoji kod nas i pol. Dakle, mi možemo da ne volimo ili volimo, da smatramo da to nekako nije u skladu sa, ne znam ni ja, našom tradicijom ili ne znam čime, ali to je nekakva zakonska obaveza i taj rod treba da se onda ispoštuje. Svima nama kojima je rodna ravnopravnost ili ravnopravnost žena i muškaraca, kako god to nazvali, deo nastojanja i deo nekakve lične agende, rod je polje delovanja. Inače, bez roda, pa mislim, vrlo je teško ma šta drugo raditi sa fizičkim, biološkim karakteristikama. Ali moram da kažem samo još poslednju stvar, a to je jedina zaista polna razlika, zaista, to je ko rađa i ko doji. Dakle, sve drugo, ko bolje vozi, ko zna bolje matematiku, ko bolje kuva, ko je više veran u braku, ko lepše peva ili crta, to su sve stvari društvenih prilika, društvenih očekivanja, društvenog stimulansa ili destimulansa.
Dakle, koliko god nam se činilo da... Pa jesmo li valjda dotle dobacili? Sad vas pitam i razliku između rodi i pola, zato što je ovde bilo... Znači, sad ako pričamo o interseks osobama, treba razumeti koje su to osobe. To ću sledeće da pitam Kristijana, ali mi smo imali ovde polemiku i na to ćemo se vratiti kada je prošle godine bilo zatraženo od strane nekih političkih stranaka da se izmeni udžbenik biologije za 8. razred, upravo zato što je naglašavao razliku između pola i roda. Dakle, ja se rodim kao žensko, a mogu da se osjećam sutra kao muškarac. Znači, moje polne karakteristike su jedno, a moj osjećaj, prosto osjećam se kao muško i želim to da postanem, je tako? To je nešto drugo. Verujem, polemika se nije završila tada i još uvek je daleko od završene, ali oni koji žele da društvo vide pojednostavljenoj formi jedno ili drugo, A ili B, žene ili muškarac i sve tu nešto između ih čini nervoznim i čini ih agresivnim i čini ih nesigurnim, jer sve što misle da znaju i sve u šta veruju je nekako dovedeno u pitanje. Tako da time što bi se reklo, aha, sad tu postoji neko ko se ne uklapa u to, daj da ga sprečimo. To je sad pitanje diskriminacije. Ja pripadam generaciji u kojoj su učiteljice još uvek vezivale levorukoj deci levu ruku, jer su morala da budu dešnjaci, prisilni. Danas se to niko više ne bi usudio, jer je to jedno užasno nasilje i to vodi samo u traume. Majka jednog mog druga je došla u školu i rekla, nemojte slučajno, moj sin je levoruk i ima da bude levoruk, jer to je tako po prirodi, niko to nije želeo da bude, ali je to. Tako da, kao što su, znači, levoruki ljudi po prirodi, to albino ljudi po prirodi, vi ste pomenuli i riđe ljude, postoji neki procenti različitosti u ljudskoj različitosti, ali to nisu anomalije. Sad da zastanemo ovde. Zašto se onda beba koja se rađa sa karakteristikama dva pola nekako posmatra kao beba sa anomalijom i treba da je pretvorimo u nešto? Ne bi trebalo da izađe iz porodilišta da nije određen pol. To smo čuli od lekara. Jeste, to je nekako kroz istoriju, ali istoriju od kraja nekako 18. veka. Pre toga nije bilo. Medicina nije toliko intervenisala. Medicina interveniše, znači, od kraja 18. veka, evo sve do danas. Postoje se jako veliko pitanje čemu traumatizacija jednog tela, čemu traumatizacija jednog deteta, čemu traumatizacija porodice. Mi imamo u filmu razgovor sa ocem koji sve vreme ima problem sa činjenicom da je morao da donese neku odluku s jedne strane, da je učestvovao u odlučivanju, s jedne strane sa krivicom koju nosi toliko dugo i sa pokušajem da razume da li je doneo pravu odluku. Znači, lekari i dan danas... Nisam shvatila da je ocu bilo jasno zapravo kakva je medicinska intervencija. Nije mu bilo jasno i to se potvrđuje na primjerima danas. Mi u Institutu za majku i dete imamo čitav tim koji radi sa bebama i roditeljima. Jedan deo tima funkcionalno želi da dete bude u jednoj kutiji ili u drugoj i da izađe tako. Imamo deo tima koji radi na tome da se osvesti i da osvesti roditelje, da osvesti deo društva i naravno zajedno sa nama da priča o tome da moramo da pratimo dete. Jer dete nije samo pogoditi pol. Mi pričamo o nečemu što je traumatizacija jednog malog dečijeg tela koje su minijaturno. Krenimo činjenice. Krenimo činjenice kakve god da su i koliko god da su, a imamo i decu koji imaju nerazvijene delove tela. Znači moramo da uzmemo i to u obzir. Šta mi možemo da napravimo i da popravimo na tako malom telu? Koliki su ožiljci? To se niko ne pita. Šta radi taj ožiljak na jednom telu, a šta radi mentalna trauma? Šta radimo sa detetom? Mi smo u filmu imali ceo jedan tok misli i proces kako te dve osobe promišljaju o sebi i na kraju kako dolaze do toga, kako izgleda to telo i šta to telo može. Roditelji često, ako stavimo u kontekst lekar-roditelj, mi dalje živimo u društvu gde lekar ima puno moći. Mislim, i učitelji su nekad imali puno moći, pa smo sa ovim dešavanjima videli da se pogubila moć. Crkva ima puno moći. Znači, imamo određene moćnike u društvu. O tajkunima i tako dalje nećemo da pričamo. Ono što lekari rade i danas jeste da jedan multidisciplinarni tim se okupi i priča sa roditeljima. Najčešće to majka ili nekad učestvuje i otac. Hajde sad da stavimo sebe u situaciju gde vam 7 lekara priča nešto. A rečenice koje se izgovaraju ne da je dete zdravo. Jer dete je zdravo, to je varijetet, to je oblik.
Dete nijedno nije bolesno. Plastično. Znači, ne radi se hromozomska analiza. Radi se, sve analize se radi. Ali, postoji još jedan problem. Ajde, ispravite me. Vi morate dete da upišete po zakonu u roku od 30 dana, 15. kada se rodi. Za sve ozbiljnije analize... Treba minimum 3 do 6 nedelja. Znači, taj rok je prekratak. Što znači, vas teraju da opredelite pol. Da li postoje zemlje ili u Nemačkoj mora da se opredeli pol? Ne. Nemačka pre, mislim, 2019. možda 18. uvela takozvani treći pol, u stvari jednu kategoriju posle izmenjena kategorija, praktično treća kategorija, znači ne mora osoba da se odluči ni da uvede, pričamo o roditeljima ovde, ni kao dečak, ni kao devojčica. Zato što sve analize koje se rade, koliko god trajale, one nisu za 15 dana gotove, pričamo o vremenu, a čak i da jesu, čak i da su gotove, postoji mogućnost da ne možete imati definiciju jedna od dijagnoze 56.1, nedefinisani pol. Šta ćemo da radimo? Kako ćemo da ako ne možete, prosto ne možete da isečete ravnom linijom i da kažete ovo je baš dečak ili devojčica. Hromozom i hormoni sve učestvuju u određivanju pola. Realnost jeste da može da se osoba... I unutrašnji i spoljašnji polni organi. Da, ceo set jedan je to. Imamo decu koji se rađaju sa spoljašnjim jednim setom, vidljivim, su unutrašnji potpuno drugi. Kako ćete? Šta kažete? Hajde da isečemo sad. Ovo napredne valje pa da bacimo. A tu medicina mora da ima neki standard, čak i ako se vratimo na administraciju, ako su to hromozomi, čak da pođemo samo od tih analiza, ne mogu biti gotove. Kariotip traje 6 nedelja da bi se dobila analiza kariotipa, ali ako dobijemo kariotip, videli ste u filmu, imamo osobu koja ima 46 polnih hromozoma i XX. A šta ćemo sa osjećajima? A šta ćemo sa organima koji se nisu radili? Šta ćemo sa isečenim delovima i povezivanjem sa tim? Znači, upravo o tome se radi. Znači, moram da naglasim da se priča ne svodi samo na genitalije, hromozom i hormone. Svodi se na činjenicu da deca u tom trenutku nemaju mogućnost jer nemaju aparat da izgovore, da se izbore za sebe i imamo roditelji koji prate priču, koji bi trebalo da prate priču, a koji nemaju puno prava glasa. Jer realnost jeste, neki roditelji žele da dete ne bude taknuto do nekog trenutka dok ne dođe pubertet pa se vidi šta se razvija, da li će se razviti, tako dalje. Imamo dečija prava kao problem. Jako važno mesto s jedne strane i s druge strane upravo ovo što je Zorica rekla, pitanje roda i pola koje tek u pubertetu mi možemo da promatramo. Nemamo pravo glasa, ali možemo da promatramo i naravno postoje ljudi koji to rade. To su obučeni psihijatri, psiholozi koji mogu da proprate razvoj. Jer mi bukvalno ne možemo pričati. Pominjali smo osobe koje imaju želju da promene nešto, da modifikuju svoje telo. To su trans osobe. Znači, ne možemo da mešamo. Može osoba koja je interseks biti rođena tako... Ali najbolje na njihovom primjeru možemo da objasnimo razliku između rode i pola. Zato sam spomenula. Upravo to. Znači, trans osoba želi da modifikuje telo. Trans osoba je najčešće biološki rođena osoba u jednom polu, pripisanom po rođenju, koja prosto ne osjeća te genitalije, ne saživljava se sa njima, identitet se ne slaže prosto sa biologijom. Te osobe želju, ne sve, jako je važno da razumijemo da postoji nekoliko trans kategorija, ako možemo što tako da stavimo, ali neke trans osobe žele da modifikuju telo. To nije povezano i ne mora biti povezano sa onim što interseks osoba osjeća. A realnost jeste da je većina interseks osoba upravo zbog tih korektivnih operacija po rođenju ili vrlo kratko po rođenju, prosto primorana da se bavi sopstvenom seksualnošću, pa onda također identitetom i onda se pojavljuju upravo te greške. I samo još kraju vas su odredili kao doktori da budete žensko na rođenju. Da. Eto greške. I suočavali ste se kasnije sa dosta diskriminacije i predrasuda upravo zbog tog određenog pola na rođenju. Sve što ste vidjeli u filmu je realnost na celoj planeti, ako mogu uopšte tako zalepak da stavim. Južna Afrika se ne razlikuje od Srbije. Razlikuje se kontekst funkcionisanja, razlikuje se pristup eventualno lekara, timovi, ne timovi, jedan lekar i tako dalje. Znači, ne samo po broju, nego prosto po onome što njihov medicinski sistem i zdravstvenik koji je uključen svakako, diktiraju kako će se rešavati stvari, ali se ne razlikuju pitanja. Pitanje o tome kako se osjećam, ko sam, prosto čim funkcionišem. Ja i dalje tvrdim da nije jedino ono što je naše genitalije, jer genitalije su povezane sa nekim svakako našim funkcijama, ali jako je važno da razumijemo kako funkcioniše naše telo. Da li to što naše funkcije, naše telo ima određene funkcije, mi možemo ne samo da razumemo, nego i da prihvatimo. Neki delovi tela bole. Ožiljak ne može da se sakrije. On postoji. Tu ima mnogo slojeva.
I šta ćemo, Milice, sad s ovom gomilom problema sa kojima se suočavaju očito sve interseks osobe na svetu? Mislim, kako razbiti predrasude i kako promeniti zakone, da kažem administraciju. Da li je možda ovo rešenje iz Nemačke, evo sad smo spomenuli, dobar način? Pa znate kako, evo kao što Kristijan i predstavlja, to je vrlo slojevito. Možete još da zamislite kako izgleda kada se u školski sistem koji je sam po sebi jedna dinamična i kompleksna celina spusti bilo koje pitanje koje se tiče zapravo elementarne životne problematike dece. To nisu nikakva, često se i povodom udžbenika predstavlja kao neka ekstravagantna pitanja, nešto što je van nečega što se tiče zapravo svih nas. Ovo čini mi se pitanje gde neće mnogo naučiti u porodici, bar u većini porodica, zašto nema utisak da je opšta javnost uopšte informisana i senzibilisana. Da, Kristijan. Tako da nam očito ostaje jedino škola. Škola, da, i isto na koji način to uraditi, to je sudeći po nekim drugim intervencijama kako izgleda, spomenuli ste udžbenik za nastavu biologije, kako se prosto ne dozvoljava i ova karakteristika, Kristijan priča o jednoj temporalnosti, jednom životnom toku i koja bi podrazumevala jednu vremenitost, jednu uzimanje obzira. To da prosto moramo vidjeti kako jedna intervencija funkcioniše u sistemu i računati sa tim longitudinalnim delom, nego jednostavno desi se nešto što je, eto, u udžbeniku se samo napomene da postoji određena društvena grupacija, što je prosto udžbenik je jedna legitimna forma znanja u određenom društvenom trenutku. Ove generacije sad idu ispred udžbenika. Znate, sad smo krenuli protiv društvenih mreža. Nema zbora da tu ima dosta loših stvari koje se može vidjeti, ali ima dosta i dobrih informacija koje oni međusobno podele i saznaju više nego u školi. Upravo to. Sada se više ne dovodi u pitanje da li je neko gej ili nije gej osoba, da li je neko trans, to znaju. Mislim da je interseks možda neka tema u kojoj nisu dovoljno upoznati, ali neke teme njima postaju normalne, s tim žive i dođu u školu i onda tu kažu aha, ovo ne, imate muško, žensko i doviđenja, čas je završen. Tim pre upitne argumentacije da li su oni spremni da se upoznaju sa nečim. Oni prosto već i posjeduju informaciju, pitanje toga kako to obrazovati njihovo mišljenje, kontekstualizovati ga u okviru zajednice. Prosto više nije pitanje da li neko nešto zna ili će saznati prvi put, iznenaditi se, šokirati. Prosto ono što postoji već, hajmo da vidimo koji su to neki imanentni impulsi u sistemu i da se nadovežemo na njih kako bi se to znanje uobličilo u okviru sistema. Ali volim da iskoristim izraz pre, često se čita kako edukovati dodatno. Mislim da je uvijek poštenije i Kristijan pledira za to međupolnost ovde sa ove strane pedagoške obrazovati kao jedan celovit čin koji uključuje i telesnu dimenziju i intelektualnu i senzomotornu i duhovnu, na kraju duhovni aspekt obrazovanja. Tako da, eto, sa te strane kako pristupiti, ja mislim da interseks ili međupolnost to je pojam koji nam otvara pitanje autonomije u obrazovanju, koji nam otvara pitanje celovitog učešća u obrazovnom iskustvu. Dakle, mnogo je više od puke informacije ili nečega što je... Pa da krenu od časa biologije, na primjer, da razgovaraju o tome, pa onda sve, je li tako? Da krenemo od biologije. Mi smo krenuli od istorije. Mi imamo reč hermafrodit koja se dugo koristi, u osnovnoj školi se koristi, imamo istoriju, pa onda i mitologiju pomenutu, gde imamo reč hermafrodit. Niko uz tu reč hermafrodit nije dao objašnjenje, osim da su to dvopolne osobe iz mita Hermesu, ali imamo problem zašto nije samo naznačeno da postoje osobe čija biologija ne odgovara ni jednom, ni drugom ili može biti bukvalno obuhvatati jedan i drugi pol i samo naznake i pojašnjenje. Znači, ne mora biti čak ni biologija, jer mi to imamo već kao priču. Znači, nismo ništa izmislili, nije nov termin, to je genijalno kako se mi vraćamo. Ta reakcija prošle godine je bila strašna, ne samo zato što postoji jedan izraz i jedna reč koja je uvedena, čak je bio loš i postavljen u taj udžbenik. Tekst je bio čak i pogrešan na jedan način, ali
Sama ideja da se u neki udžbenik ubaci informacije je bila već jako strašna. I to je ne samo za interseks osobe, nego uopšte i ne samo za LGBTQ plus zajednicu. Nego u načelu je strašno. Mi dajemo informacije o varijetetima raznim i to se ne prihvata. I naprotiv, odbija se, imamo onda javno mnjenje, imamo izbacivanje iz udžbenika. To su jako veliki problemi jer ne možemo da zanemarimo da postoje ljudi. Komentari na mrežama govore upravo u ovome u prilog. Na našim mrežama svi komentari su to nije normalno, to nije od Boga, to ne postoji i ide još jedan dodatak, a to je da izmišljate, lažete i tako dalje. To je sad već jedan drugi deo priče. A ako veruje od Boga, kako nije od Boga ako postoji? Kako u filmu imamo, kaže, mene je Bog takvog stvorio. Tako da tu imamo baš jako velike probleme kako sad mi Kristijan dao šlagvort, pričamo o LGBT plus populaciji, o tim varijetetima koje postoje, kako se kaže u ovom filmu, o jednom mostu između dva pola gde imate različite stanice, različite ljude. Kako mi to ovde da shvatimo kada s druge strane često vas zovu i vi, nažalost, mnogo pričate o tome koliko je femicid strašan i koliko ga ima u Srbiji. Mi nismo odmakli daleko, čini mi se. Da, imamo jedan porast nasilja, imamo jedno brutalizovano društvo, imamo ono što Marcuse naziva normalizaciju zla i onda kao rezultat svega toga imamo jednu netoleranciju prema bilo čemu. Što makar malo miriše na neku različitost, onda se traži žrtveni jarac i ja onda vidim srednji vek u kome su ne znam koliko miliona žena spaljeno kao veštice zbog krivice po znacima navoda što letina nije bila dobra ili što se kralju nije rodio muški naslednik ili šta god već je problematično. Imamo čitave, ne samo čitav jednu polovinu čovečanstva, imamo narode, jevrejski narod koji je uvek bio optuživan za sve što je trebalo da se optuži, znači skakavci, loša letina, zemljotres, požar. Znači, imamo u 20. veku staljinistički period je 20 i nešto miliona očigledno nevinih ljudi se našlo u nekakvim sibirskim logorima optuženi za ko zna šta. Znači, to je jedno nasleđe ljudske civilizacije i mi sad u 21. veku imamo malo očkrenuta vrata tolerancije, malo možemo da nekako promovišemo različitost, da promovišemo neku mirniju društvenu atmosferu, ali bojim se da nas ovo nasleđe svega toga, jer i to je ljudska civilizacija, vuče pomalo unazad. Ali u nekim zemljama su ta vrata malo više odškrinuli, čini mi se. Mi bismo voljeli, pošto smo mi deo evropskog kontinenta, da i mi budemo deo toga, ali izgleda da to ide dosta teško. Tako da ja razumem i taj strah. To potiče iz neznanja, iz straha, iz svega onoga što znači odbijanje različitosti, a eto, mi ne uspevamo tu različitost da predstavimo kao bezopasnu, kao nešto od čega svi imamo koristi, a ne štete. Neće se roditi manje dece zato što postoji interseks osobe, ali hoće zato što postoji femicid. I neće se roditi manje dece zato što tu neki mi govorimo o tome da je razlika između roda i pola, ali hoće zato što postoji porast porodičnog nasilja, na primjer, ili porast uličnog nasilja, ili porast ma kog vida, a postoji nasilja u društvu i ne samo kod nas, ja mislim da je to globalno. Ali evo sada, na primjer, ako pričamo, dosta je sad bila priča, nažalost, zbog ovog tragičnih događaja u školi Vladislav Ribnik-Krpa i u Mladenovcu, bilo je priča o vršnjačkom nasilju dosta na medijima. Da li sada mislite da ako deca ne znaju tog vršnjačkog nasilja može da bude manje ili ako im objasnimo šta je interseks ili trans osoba, ja verujem da niko nikoga neće maltretirati, nego će ga prihvatiti zato što znaju o čemu se radi. Ako je neznanje i strah osnovni uzrok da prema nečemu imate odbojnost. Znate kako, vršnjačko nasilje se dešava iz skoro istih razloga kao i nasilje među odraslima, a to je ono prema slabijima i prema različitima. A tek oni koji su i slabiji i različiti, oni su na udaru.
Dakle, nikako to znanje specijalno neće mnogo promeniti, ali može sprečavanje nasilja, može. Pri čemu nije samo fizičko nasilje. Ja sam se zbog svih ovih događaja odjednom setila da sam ja u osnovnoj školi, su moje drugarice na sportskom danu rešile da ne žele da ja igram ni u jednoj ekipi i rešile da ja sedim sa strane, a one da se u Pionirskom gradu je to bilo. Ja, pošto nisam žela da sedim sa strane, ja sam krenula se šetam po šumi i ja sam se celo prepodne šetala između Hajdučke česme i Pionirskog grada. Ja sam sad tek zapanjena opasnošću kojom jedno dete od 12-13 godina, koliko sam ja tada imala, ja se sad ne bi usudila da prođem tom šumom tako tralalala sama. A tada sam bila prinuđena praktično nasiljem devojčica, praktično, koje nije bilo fizičko. Dakle, koje često intrigiraju, često isključuju. To rade devojčice i danas svuda. Znači, jako je teško. Nisam tada o tome pričala roditeljima, jer bi oni dojurili u školu, tražili bi da se nađu krivci među nastavnicima koji su nestali tada. Ja se njih uopšte ne sjećam. Za vreme celog tog dana oni su sedeli u onoj čuvenoj kafani Devetka, verovatno, dok su ostavili decu da se igraju, odnosno da nekoga isključe i da nekoga gurnu u šumu, tako kao što se to desilo meni. Vi se sećate tog događaja, čega se vi sve sećate kroz školu? Da me ceo razred pregazio. Na primjer. To je jedna stvar koju se sećam iz detinjstva. Da su me gurali, da se... Često je bilo pitanje si dečak ili devojčica. To je bilo često pitanje. Nasilja nije bilo na taj način, ne sećam ga se vjerojatno i negdje potisnuto, ali sećam se da me recimo razred pregazi. Tom guranju su me oborili i pregazili, recimo toga se sećam i danas. Strašno. Jedna od scena, da. Tako da tu ima mnogo, mislim da se sad ne vraćam na... Koliko sam čitala, terali su vas u tom, pošto nisu shvate, videli su da vi ne mogu da vas svrstaju ni u jednu kategoriju, onda su bili nasilni da se vi upredaju. Da, bili su, dobro, bilo je tu provokacije van škole, nije samo u školi. Zato kažem, to su sad, pričamo i o sistemima, pričamo i o zatvorenom sistemu. Ovo što sad pričamo je upravo nesklad informacije, vraćam se na mrne informacije, nesklad informacije na internetu kojih ima puno i razne su, i školskog sistema koji priča o zatvorenju, što Milica kaže, vrlo realno ne prati neke stvari. Mi nismo uskladili to. Onda klinci dođu u školu pa uče nešto što s jedne strane zvuči kao unazađeno, kao da ne postoji. Jer ako nemate informaciju, postoji lezbejka u školi, nemate nigde informaciju, a pročitali ste, vidjeli ste toliko filmova i nekoliko serija, sad ćemo da obrišemo tu osobu da ne postoji zato što ne postoji u školskom sistemu. Ima mnogo rupa i mnogo problema da ne ulazimo šta bi sve moglo da radi, šta bi sve trebalo popraviti u školskom sistemu, ali realnost jeste da naša realnost sadašnja, digitalizovana, jednim velikim delom ne prati ono što je nekada Zoricino moje školsko vreme pratilo. Udžbenici, knjige, način kako se dolazilo do informacije i na kraju kraja produkovanje i prezentovanje informacije. Potpuno ne ide jedno s drugim. I u to ime upravo i trans dece, ja recimo vrlo konkretno radim i sa trans decom, želim da ih pomene. Interseks deca također, ali trans deca. Ponekad trpe nasilje, ako nije direktno nasilje, ali jeste diskriminacija od strane profesora. Deca su čak tolerantnije za neke situacije i pitanje neke upravo pročitali, proveravaju, imaju način da se možda informišu i tako dalje. Od profesora se trpi nasilje. Možda ne uvek kaže nasilje, ali diskriminacija svakako. Ne mogu oni to da istolerišu, ne žele. Ne zanima ih. Nije im u setu i nemaju informacije dovoljno i onda je tu prosto, ajmo da ne pričamo o tome. Mi imamo recimo školice roditeljstva. To znate, mislim da pri svakoj opštini postoje škole roditeljstva ako pričamo o državi. Ni u jednoj školi roditeljstva vi nemate informaciju o tome da može da se rodi interseks beba. Da, i zato ste vi meni pre emisije dali ovo, gde je u stvari jedna vrlo korisna stvar za sve, gde se vidi kako, kao kratko samo informativno. Šta roditelji mogu da rade, kako drugoj deci objasniti. Možemo da snimimo, ja se nadam da možemo. Jako je važno da ako postoji mogućnost da se rodi beba, to može zavisiti od mnogo faktora. Mi imamo roditelji koji se muče zbog nasleđa, genetskog nasleđa, jer postoji mogućnost da zbog nekog genetskog pitanja u porodici dete bude sa nekim varijetetom. To postoji, to ništa nije novo. Mi imamo silni otpor, da ne kažem grozno veliki otpor od strane sistema,
da uopšte damo jednu informaciju da se tako nešto može desiti. Mi smo probali sa privatnim školicama. A što ovo, na primjer, ne bi bilo, ne znam, ima i neka ideja, pa možda mi bude prihvaćena, budu porodilištima. A i to ovako, ajmo zajedno da radimo to. Ajmo zajedno da radimo to. Ono što jeste ideja... Mislim, ovo društvo mora da se resetuje. To je sad ovako jedan ozbiljan trenutak. Pa da onda iskoristimo nešto u to ime. Mislim, šta bi smetalo? Koliko rekao smo... I vi ste, Zorice, upoznati s tim podatkom bili do 3... Ne, 1,7% od UN-a informacija s početka. 1,7% stanovništva koje imaju neki varijetet, zarez ali. Postoje nešto siti stojima što se ne piše najčešće, a to jeste dece do 6 godina. To istraživanje koje je urađeno sa decom do 6 godina. Gde su interseks osobe koji su tinejdžeri, koji u tinejdž dobu, u pubertetu. Ova statistika nije dobra. Imamo odrasla osoba. Ne, ova statistika je početak, ona je osnova, ali fale delovi. Imamo odrasle osobe koje mogu imati, pominje se čak u filmu čujena reč ovotestis, mogu imati fuziju testisa i ovari da ne znaju do neki kasni god. Testis i jajnika, da. I to može bude unutra i, da, rekli ste na engleskom pa da prevedem. Da, izvinjam se. Da, bukvalno ovo testis da postoji kao organ i da osoba nema ideju uopšte da ga ima. Nekad se čak čita kao bubreg, zavisi koliko je visoko, nekad može biti spušten, niže i tako dalje. To su sve faze. To znači da na ultrazvuku nekad ni doktori ne prepoznaju dok se ne urade detaljna analiza. Često se dešava, ovo testis je jedan, prosto neka statistika, ali mislim da je američka, ne mogu da tvrdim da li je njihova, ali mislim da jeste, da je procenat odraslih muškaraca koji otkrije ovo testis isto negde oko 1%, upravo na ultrazvuku pri pokušaju dobijanja deteta, pa se prosto proces nije desio, pa je onda se odlazilo na proveru spermatogeneza, sve ono što treba da se proveri. Ovo testis je to. Jedan od testisa je umjesto 2 testisa, jedna je ovo testis. Tako da kažem, ima tu toliko slojeva i toliko mogućnosti, ne samo zaradi za popravljanje i dodatak, nego prosto slojeva koje treba da razumemo. A informacija ne može da bude loša, samo treba da bude adekvatno prezentovana. To je moje mišljenje, naravno. Milica može da povrne, pošto se bavi direktno ovim, ali... Na tragu onoga što i Zorica i Krista sad su rekli, ja čak mislim da, ako uzmemo obzir kako sada stvari funkcionišu, nekad informacija zaista može nešto da bude mesto našeg terminološkog pojmovnog konsenzusa među stručnjacima, a da nekome bude etiketa u sistemu. Zavisi kako se uvede, koji je način, koji je... Kako da uvedemo? Mislim, kako da vam kažem, vaspitavati decu. Neka deca su zaista mala, pa neće shvatiti, ali u zavisnosti od uzrasta, od predškolskog uzrasta, pa dalje. Te kako ima načina, ima... Evo, ja kad govorim uvedemo, mislim na nešto što dolazi od spolja, što je preko interneta učenik sazna ili eventualno, ali nema prostora, na primjer, da to iskomunicira u učionici ili nema prostora da se o tome možda povede neki dijalog na času ili se poveže sa nečim što već postoji u okviru određenog predmeta ili možda da se iskoristi određeni čas da se kroz metafore nešto razume ili ne mora prosto da bude konkretno na tom primjeru. Znam da zvuči idealno. Ja mislim da negde polje u kojem vi možete dosta da uradite, na stranu da ostavimo decu. Oni će shvatiti ako im mi na dobar način objasnimo. Da li će nastavnici shvatiti? Ja sam jednoj emisiji ispričala, moja ćerka kad je bila u predškolskom uzrastu, imali su dete polušvedskog porekla u grupi i pričali su o porodici i sad nešto crtali i onda je opet kao i na početku ovog filma da imate samo muškarci i ženu i porodice prezentovano kao mama, tata i eventualno deca, na šta se ovo dete javilo i reklo ili dvojicu tata ili 2 mame. Onda je vaspitačica bila potpuno zatečena, rekla je da i počela da priča nešto drugo. Znate, to je jedno veliko, pa kako edukovati edukatore? Obrazovati. Pa, ali ovo kao što sam, mislim, Kristijan je rekao jednu informaciju u vezi transrodnih. Ja kao pedagog imam izvesnu dozu osjetljivosti kada govorim o tome da nastavnici nešto ne znaju ili oni nisu spremni za... Mislim, ja prosto želim unapred da računam s njihovom autonomijom. Sada, kada govorimo o tome na koji način,
kao što smo pričali, postoji određeni način na koji je komponovan susret sa učenicima. To što će oni možda sa vama ili razgovarati ili potvrditi da su nešto, da su informisane nečemu ili način na koji će oni da uvedu u življeno iskustvo školskog časa može totalno da demantuje njihov iskaz. Tako da, kažem, onda ako bi se nešto vodilo, onda treba da se razmišlja na koji kako bi izgledala metodika, odnosno kako bi se to metodički izvelo u tom trenutku. Tako da prostoji više perspektiva koje nisu samo tako da, jer pazite, ako bismo znanje tako uvodili linearno od ozgo, onda se ne bismo mnogo razlikovali od onih koji vrše kontrolu nad sistemom obrazovanja, koji dovodi do ovoga svega što se dešava. To je činjenica, ali... I morali bismo, ako želimo neke demokratske... Vi ste ekspertkinja sa grupom ljudi koja se razume ono što priča i što predlaže. Dođete sad plastično, sa iskustvom, dođete sada u ministarstvo, sad je specifična situacija, imamo ministra u ostavci, imaćemo ministarstvo prosvete, to je zasigurno sa ovim ili onim ministrom, to je neminovno u svakoj vladi. I onda vi dođete sa predlogom. Sad je pitanje koliko bi bilo sluha za to. I političke volje. Da. Pa, tolerancija je potrebna opšta. Ne mora baš da se ide u detalje ko sve treba da bude zaštićen tom tolerancijom, nego jedna atmosfera prihvaćenosti, tolerancije, opuštenosti. Ja bih htjela samo da kažete ekspertkinja za istoriju školstva, da mi u našoj istoriji školstva imamo kroz vrijeme primere kada se određena, pa čak i čitav školski zakon na saveznom nivou donosio kao predmet konsenzusa različitih aktera školskog života, nauke, lokalne zajednice. Znači, nije to nešto što bi bilo strano ovom kontekstu, nešto što bi treba poseban napad da postoje, ja verujem da postoji imanentni potencijali za to. Verujem, ali imate situaciju kad usvojite jedan udžbenik i onda krene sada jedan deo javnosti da to usporava kao nešto što je protivno, ne znam čemu je protivno sad, nekim tradicionalnim, tako se zovu javnosti, vrednostima, ne znam šta znači te tradicionalne vrednosti, o tome možemo da pričamo, ali dobro, ima otpora. Na svim slavama imamo bar jednog gej osobu. Tako da, ja pričam o tradiciji, namjerno se šalim na ovu temu, zato što tradicija, ako stalno se vraćamo na tradiciju, a u filmu imamo takođe jako jedno važno mesto gde se okupljaju upravo prvo žene. Kad se beba rađa, imali smo porodilju prosto u filmu, gde oni svoje tradicije se okupljaju i devojka sedi sa svojim pitanjem da li je ona dovoljna žena bukvalno na tom skupu. Onda imamo ono porodično okupljanje gde ova druga osoba, dej ili oni, promišljaju upravo to čemu pripada, da li muškarac ili žena. Jer su to sva pitanja koje se negde kroz tradiciju jasnom linijom dele, što također nije činjenica. Nije činjenica. Tradicija ne podrazumeva da ima muškarci i žene podeljene. Tradicija podrazumeva da se okupljamo, da se razumemo, da se vidimo i tako dalje, i tako dalje. Kada sam bila u jednoj poseti Luvru, imali smo vođenu posetu i žena našeg porekla, koja je istoričarka umetnosti, nas je vodila i sada trebalo je odabrati ono najbolje. Tamo možete da ostanete godinama pa da ne vidite sve. Jedna od najlepših skulptura nam je prikazana dvopolna skulptura. Znači, pričamo o nekom antičkom periodu, pričamo danas... Mi smo mi to izmislili danas u, 21. veku. Ali pozivanje na tradiciju je često vrlo toksično zato što izdvaja nešto što je jedan deo ili čak nešto što nije ni deo, nego je falsifikat, falsifikata ili projekcija onoga ko traži argumenta, nema ga u suštini. A šta je tradicija? Pa slušajte, kad ste pomenuli antiku, antika nam daje, osim tradicije, lepote, umetnosti, daje nam i robovlasničko uređenje. Hiljadama godina naša tradicija robovlasništvo. Dakle, Egipat, Grčka, Rim, pa i u 19. veku takođe Amerika, dakle i evropske zemlje koje su učestvovale u tome. I sad, ako hoćemo tradiciju, hajde da se vratimo na... To je takođe naša civilizacijska tradicija. Pa nećemo zato što se to kosi sa ljudskim pravima naše sadašnjosti. Dakle, ako postoji tradicija koja se kosi sa
ljudskim pravima ovog doba. Mi moramo tu tradiciju da proučimo kao jedan istorijski period, ali u kome danas nema mesta. Sva društva evropska koja danas imaju jednu toleranciju prema LGBTIQ+, također su imale otpore koji su se pozivali na tradiciju, religiju, nacionalni mentalitet. Mi to ne možemo nikada. Mislim, nisu tu Srbi nešto posebni u toj tradiciji. To je već viđena dobra stvar, ali kako su oni to prevazišli? Kako sad dođeš u situaciju koja je tolerantnija? Demokratija uvek prevaziđe loše tradicionalne momente. Jednostavno tradiciju stavi u biblioteku istorijskih zbivanja, ali biblioteku koja treba da se proučava, ali ne može više da se aktualizuje. Mi, eto, ne uspevamo, ne zato što smo mi nekako glupi ili ne znam kakvi, nego zato što su još uvek jake one snage koje u tome vide neku korist, vide neku političku profitabilnost, da nađu političke saveznike, glasače, podržavaoce i podržavateljke, pa će njima da na neki način podiđu i da kažu da, vi ste u pravu, naša tradicija srbska i tako, a nema u njoj ničeg ni srpskog, ni čak ni balkanskog. Jednostavno, cijela Evropa ima raznorazne tradicije, vrlo slične našem, ali su mnogi delovi tog kontinenta došli do saznanja da idemo dalje, razvijamo se na osnovama tradicije, ali najboljim osnovama, ne na robovlasništvu, ne na mržnji prema svakom ko je malo različit. A da vas pitam sada kao pravnicu, koje bi bilo rješenje, evo sad tema su nam uža neka tema, pričamo generalno o ljudskim pravima u ovoj emisiji. Ako spomenemo interseks osobe, da li bi pravna regulativa da se zabrane intervencije na deci neposredno po rođenju bila neki moment u cilju zaštite njihovih prava? To bi morao da podrži medicinska profesija, a oni bi morali pre svega u svom školovanju da uče više o tome nego što je sada slučaj. Njih sada uče da prosto za dete je bolje, za društvo je bolje, za porodicu je bolje, da nemamo tu nikakvih dilema. Mora da bude jedno ili drugo i tu je kraj priče, a uloga lekara je da u tome kroz hirušku intervenciju pomogne. Dakle, kada bi to bio deo nekakvog medicinskog kurikuluma, kada se medicinska profesija ne bi užasavala od svega što nije ovo ili ono i smatrala svojom profesionalnom obavezom da ovo ili ono održe, a ne nešto srednje, onda bi mogli da pričamo i o zakonskim promenama. Za sada o tome kod nas možemo samo da kažemo da su u tome, samo da završim rečenicu, znači u tome kao i u svemu drugome uvijek pomažu komparativno pravna rešenja. Dakle, vidimo Nemačku, pa je Nemačka propala zato što imaju tu odredbu? Pa nije. I neke druge još koji se tiču LGBTIQ plus populacije. Dakle, da vidimo društva koja su malo tolerantnija, malo da kažemo, i politički i ekonomski naprednija od Srbije, a imali su istu tradiciju kao i mi. Nisu oni počeli sa tradicijom, ne znam, ljudskih prava iz 21. veka, a u 17. veku. To prosto nije tako. Ali, znači, ja ću da se nadovežem upravo. Evo, ja ću i da završim. Dakle, komparativno pravno vidjeti koja su rešenja, a medicinska profesija mora da se razvija u skladu također sa praksama iz drugih zemalja koje su to usvojili. Dakle, tamo gde se ne smatra da mora striktno, operativno da se interveniše prilikom odmah posle porođaja. Ja ću da se nadovežem. Grčka je prošle godine poslednja zemlja u nizu koja je uspela da zabrani korektivne hiruške intervencije. Jer mi pričamo o nečemu što se zove kozmetika. Naravno, one intervencije koje su životno neophodne. Nema priča, tu nema da. Ali ovo što se zove bukvalno kozmetika, tu nema priča uopšte. Istraživanje u Holandiji je urađeno pre par godina. Izjave lekara su, gnušaju se takvog tela. Gadim, to su izjave lekara, profesija koja
upravo što rekla Zorica, treba da stoji, da brani i da pomaže. Da, gnušaju se takvog tela. Ti organi koje to dete ima su prosto neprijatno za gledanje. To su izjave lekara. Sa tom idejom lekar takođe nastupa i rešava problem. Stvarno, diskutabilno šta se rešava, ali iz onoga što oni uče već dovoljno dugo, a to je premalo informacija. Vi ne možete da pronađete dovoljno informacija o interseks varijetetima u udžbenicima. Vi možete naći dijagnoze. To nije sporno, prosto. I seta dijagnoza, pa se izvuku sve te dijagnoze da bi se dobila neka slika. I ima ih preko 42 su zvaniče, prosto priznate. Ima ih više. Ono što lekari rade upravo imaju i ljudsku reakciju. Moguće da se nekom nešto gadi, ali nemamo pravo da reagujemo na nešto što nam se ne dopada. Tako da upravo zabrana tih intervencija pričamo o kozmetičkim hiruškim intervencijama, o nečemu što je na granici sa... Ja sad htedog da pročitam 2013. godine Parlamentarna skupština Saveta Evrope ušla u istoriju donošenjem rezolucije o telesnom integritetu interseks dece. Te iste godine specijalni izvestilac Ujedinjenih nacija o torturi saopštio da operacije koje bez saglasnosti pacijenta menjaju genitalije podležu pod termin torture. I šta onda naši doktori kažu? Pa upravo to. Jedan deo lekara... Tu su takođe podeljena mišljenja. I to vrlo konkretno podeljena mišljenja. Ono što jeste negde možda dobro, mi iz nevladinog sektora prosto imamo, nekako smo uporni, to sam shvatio već godinama, da pridobijemo neke ljude, ali ne da ih dobijemo na našu stranu i da ih pridobijemo da budu sa nama, nego da razumeju šta radimo i zašto se za nešto borimo. Tako da jedan mlađi tim je vrlo otvoren, vrlo razume upravo ovo o čemu pričamo i rade sa roditeljima da se ne uredi intervencija, rade sa roditeljima, mi u saradnji sa njima radimo, da dođu kod nas, da roditelji čuju ne samo naše priče, nego prosto da čuju šta je moguće, šta su na kraju krajeva stvarno traume koje se dese i šta je ono sa čim će se dete u nekom trenutku suočiti. Tako da jedan deo tima stvarno jako obazrivo prate priču, ne intervenišu, nema hiruških intervencija, ne rade invazivno ništa i naravno prati se sve ono što se prati od testova i analiza. A šta bi generalno bila onda najbolja preporuka da dete ostavite na miru do puberteta, do nekog početka ili polne zrelosti, da ono samo odluči da vidi kako će da izgleda i da vidi kako će da se osjeća. I onda... Jako važna rečenica u filmu, jedna od važnih, stvarno ih ima nekoliko. Zašto moram da biram? Ja sam ja. To je rečenica koju ste čuli više puta. Ne može niko za nas da izabere. Šta god da vam naprave, šta god da vam urade, iseku, ne iseku, modifikuju. Ono što je lični osjećaj i ne može ni jedan lekar, ne može niko, ni tata, ni mama, ni lekar, ne mogu da se oni povežu sa tim, morate sami. U pubertetu smo svi imali iste faze. Bili interseks, ne bili interseks. Vidi, sviđa mi se, raste, ne raste, boli, grozno, ne sviđa, nije lepo. Sve su to reakcije na naša tela. Biologija diktira ono što može da izdiktira, što rade hromozomi i hormoni, ali ono što jeste činjenica, vi ne možete oteti nekome nešto, u ovom slučaju iseći ga fizički, i onda reći, ok, ti ćeš sad sa tim nešto da radiš, a onda imate dodatak. Ako je osoba prosto nedefinisane genitalije ili bez genitalije, imate osobe kojima su genitalije pravljene, prosto modifikovani su neki delove tela. Kako će ta osoba da funkcioniše s tim ako nema identitet da se poveže sa tim? Taj identitet koji je nametnut. Ja imam kolegu koji živi u jednoj lepoj, dalekoj američkoj zemlji, jednoj od zemalja. Čovjek je gej. Rođen kao interseks osoba, čovjek je gej, njemu je sa 14 godina i 6 pokušaja pravljena vagina, koja nije uspela. Telo je odbacilo, nije rođen sa tim organom. I šta će on kao gej muškarac sa tom vaginom? Šta da radi? Šta će mu taj organ? Ali sistem je rekao zato što ima hromozome, pa bi bilo dobro... Po hromozomima je bio žensko i onda su odlučili. Ne, po hromozomima je imao dodatak. Ne znam da li znate da hromozoma možemo imati i više i manje od 46, što je isto jako važno. Imate XXX oznaku, imate 2X, 2X, prosto postoje različite aberacije, mutacije i tako dalje. Znači, nije sve crno i belo. To jeste jako važno da se razume. Nije bitno da li mi možemo prihvatimo tako nešto ili ne. Prosto to postoji. Sad neko može da se sviđa ili ne, neko želi da ga prihvati ili ne, ali ne možemo da sklonimo glavu i kažemo da se to ne dešava zato što se nama nešto ne sviđa ili ne. I najvažnije je da ne možemo tu osobu ni po kom osnovu da diskriminišemo zato što je drugačije. Šta onda mislite o pojmu Milice Dej? Da deci govorimo Dej na zapadu sada. Kako bi to kod nas bilo prevedeno? Ili
kako bismo mogli ili da li prepustiti deci, hajde tako da formulišem, da se sami rodno opredele? Pa to je zapravo pitanje koje zahteva i odgovor psihologa, ja bih rekla u situaciji, ali zanima me i prosto razmotriti koja je to pozicija sa koje se dete samoopredeljuje. Prosto da li u društvu postoji inherentni uslovi da dođe do čina samoopredeljenja. Eto, prvo sa te strane pogledati. S druge strane, kao što Kristijan kaže, postoje faze preispitivanja antitelesnosti koje su prirodne u toku rasta i ne treba ih prosto dozvoliti da one imaju neki svoj prirodan tok, prirodan, koliko god je moguće, spontan i nekako ne forsirati zatvaranje ni u jednom ni u drugom pravcu. Jednostavno, dozvoliti da se taj čin desi onda kada dete smatra da je na određenom stepenu svesti, da može i da prosto preuzme odgovornost za određeno opredeljenje, što je također isto važno, jer ono je to koje je nosilac. Kako želite da im dozvolimo da se rodno opredele sami ako imamo te, nazvaću ih stereotipima, od iznošenja iz porodilišta u rozi ili plavom do nametanja igračaka, odnosno kupovine za koje mi mislimo da treba, sa kojima mi mislimo da treba da se igraju i tako dalje? Teško je to rešiti. Zaista je nemoguće zapravo tako odjednom i en mas regulisati u situaciji kada je izložen nasilju i stigmatizaciji, izolaciji i neko ko nema ranac, koji određene marke ili patike ili jaknu ili nosi prošlogodišnju jaknu, a svi su se već ponovili vršnjaci. Znači, tu svako odstupanje u jednoj vršnjačkoj sredini izaziva turbulenciju u smislu nasilja. I ne samo što je to teško deci. Ja odem u prodavnicu da kupim džemper, oni pitaju ženski ili muški. Ja kažem, kako se razlikuje džemper? Pa on nema donji deo nekako. Hoću da kupim parfem, kažu, je li ženski ili muški? Pa neki put moram da lažem i da kažem, ja to svom dečku kupujem, da bi izbegla tu priču dalje, više da ja prosto želim muški dezodorans ili tako. Hoću da kažem, zaista postoji jedan fundamentalni teror tog muško-žensko, što ste rekli, roze, plavo. Ne znam zašto roditelji neće bebe da oblače u žuto, na primjer. Pa da izbegnemo od početka taj teror koji predstavlja, koji nas gura u nekakve torove i samim tim u stigmatizaciju i samim tim pravi linije konflikta tamo da ne bi trebalo da budu linije konflikta, nego linije saradnje, opuštenosti, razumevanja, druženja, ali eto, volimo da napravimo granice i gde ih nema i onda čvrsto držimo svoje pozicije i smatramo da smo time jači, a ne vidimo da smo time kao društvo sve slabiji i slabiji. Ako smo unutar društva podeljeni, mnogo ćemo jači biti da postoji solidarnost, da postoji timska igra. Ovo nisam ja izmislila, taj izraz, ali ga pominjem često. Znači, tim koji dozvoljava, tim u kome polovina igrača sedi na klupi za rezerve, a neki su, boga mi, zaključani u slačionici, ne može da pobeđuje. Pobeđivaće samo tim u kome svi igramo rame uz rame i svima nam je, a to znači svima nam je stalo da se osjećamo kao deo tima. Ako je neko isključen, onda niko od toga ne dobija nikakvu... Nema benefita za takvog trenera, ali kod nas je vrlo čest slučaj da po neke kategorije budu izolovane. To je rekao Thomas Hammarberg u preizvesnog vremena, pre znači 10 godina je bio na čelu Saveta Evrope. 2014. Tako nekako, ali hoću da kažem, svejedno, u stvari to potiče od Saveta Evrope, to je jedna međunarodna organizacija od koje je dosta dobrih dokumenata došlo i puno inicijativa i poziva na toleranciju, na
jedno opuštanje društvene atmosfere, na sprečavanje stigmatizacije, diskriminacije, marginalizacije, izolovanja. Pa puna su nam usta Evrope. Ja ću da se nadovežem na ove boje. Jako je važno da znamo da žuta boja bi bilo dobro da se bebe nekad obuku u žuto, ali to je boja interseks zastave. Interseks zastave je žute boje, a na njoj je ljubičasti krug. Ljubičasti krug ima svoju simboliku jer je roza i plavo, crveno i plavo spojene, dobijena je ljubičasta boja, a krug neko kako simbol života. Tako da, u stvari, objediniti i upravo to, ne terati decu. Znači, jedina ideja, naravno, ne možemo društvima u kojima ja živimo, ne možemo naterati dete. Mislim, mi svi to radimo upravo sa ovom pričom da budu i dečak ili devojčica, ali zašto ne dati ne otvoriti temu? Igraj se s čim želiš. Šta te privlači, šta te zabavlja. Na kraju krajeva, retko kad ćete dobiti informaciju kako se deca orijentišu kad su igračke u pitanju. Ne samo boje, mi ih oblačimo, ne znam ništa. Otkud klinci znaju koja boja, čak ni ne prepoznaju, što je isto zanimljivo, ne znam da ste to vidjeli, kako deca biraju boju. Po predmetu koji im je mekan. Ne po tome koje su boje, nego po onome što mogu u ruku da staje. Ali sama ideja da dete mora biti dečak ili devojčica i da po tom principu treba funkcioniše, naravno, niko ne može da uslovi dete da bude dečak ili devojčica, ali ne treba ni raditi opresivne i imati opresivne mere ako se dete odluči za bilo koju igračku i seta, traži da vidi, pokuša da sazna i tako dalje. To ne znači ni da će biti gej, ni da će biti trans. To znači, još što je rekla Milica, upravo jedno istraživački metod dolaska do nečega. U nekom trenutku će možda biti, i možda će čak biti gej, wow, ili trans, ali zašto da ne? I to postaje se pitanje zašto nama ti brojevi jako puno znači 1,7% stanovništva. To je jako mali procenat. Naravno, daleko od toga da je mali procenat za samu zajednicu, koja je nevidljiva, neprisutna u celom svetu, ali kako to ugrožava? I broj koji predstavlja pretnju, ali je bilo upoređeno, znate, kada kažete da ima namerno navedeno toliki broj riđokosih osoba, znači ne možemo ih juriti zato što su riđokosi, a ipak postoje i viđemo ih na ulici i ništa se strašno zbog toga nije dogodilo. Pa negde moramo da privodimo u kraju ovu emisiju, ali kada ste rekli da radimo zajedno, možda ovo bude jedna emisija u nizu ili korak ka nekom zajedničkom delovanju i želim nekako na kraju emisije zapravo nimalo patetično, ali da vam čestitam na hrabrosti, budući da sam našla u medijima da ste jedina interseks osoba koja je pristala. Ali sam javan. Javan i pojavan. Pa javan i pojavan, da, zbog toga. Trudim se. Neko mora, ja volim. Šalim se, hvala za ovu rečenicu. Jeste da nema Kristijana, mnogi bi rekli, ma nemamo mi to kod nas. To tamo negde. Na zapadu. Evo imamo jednog dobro, jedan, ali u suštini to nije naša tema. Nije to deo našeg stana, mi smo zdravi. Kod nas vladaju tradicionalni običaj. Hvala vam na učešću u ovoj emisiji. Hvala vama na pokretanju ove interesantne teme i nastavite. Teško bi bilo da sad počnete pa prestanete pa doživite neke kritike možda ili otpore, ali ako se stalno nešto govori... Na kritike smo možda i navikli, ali nažalost ima toliko tema da ne znamo koju ćemo prvo da otvorimo, a neki posljednji događaji pokazuju da ih moramo sve dobro protresti i krenuti možda negde od početka. Hvala još jednom. Završit ćemo ovu emisiju rečenicom Ane Frank. Svi su naši životi različiti, a ipak isti, jer svi živimo s ciljem da budemo srećni. Mislite o tome u danima kada nam je veoma potrebna ideja o tome kako napraviti srećno društvo. Ovo je bila Priča o priči. Vidimo se sledeće subote. Prijetno večer.